Gledam ja juče Zadrugu, pošto je nova sezona i gledam ko je ušao i vidim da je ušla kraljica realitija Miljana Kulić. I onda odjednom sine meni u glavi ideja za današnji video. Danas želim da se ja, Kirarinu u Robloxu, prerušim u kraljicu realitija Miljanu Kulić. Znači, kao što sam rekao, Miljana je juče ušla u realitiju i ovo je bio njen outfit. Tako da ja ću danas da pokušam da kupim ovaj Miljanin outfit u Robloxu i da budem prava Miljana Kulić. Ima, vidite, ovu belu tijaru, ima prelepu nadrogarđenu kosu, ima prelepu crvenu haljinu, ne crvenu nego zelenu haljinu. Izvinjavam se, i neku tamo baš ružnu torbu. Naravno, prvo što moram da uradim jeste da skroz skinem sve sa sebe i da postanem, jel te, žensko. Zato što Miljana Kulić nije muško i plus nije svinja. Evo ga, znači Miljana Kulić je sada spremna. Evo, ako vidite, na primjer, ova brunette wavy hair, ali to je talasasta kosa, ali ova kosa mi se iskreno sviđa, ali ima neka ravna. Treba mi ovakva kosa, ali da je brown. Čekajte da vidimo, da uđemo, da slučajno nema brown ovakvu kosu. Iskreno, ovo bi bilo super. Znači, ovo je savršena kosa, znači klasična, ravna kosa. To je ono što mi treba, samo da je brown. Treba mi brown. Vidite kako dobro stoji, ovo bi bilo super, samo da ima brown, brate. Evo ga! Klasična brnet kosa, evo ga, našla sam kosu. To je ta kosa, ljudi moji, uspela sam da nađem. Evo je kosa, to mi treba to. To je savršena kosa, savršena, savršena, super. Odlično to. Treba mi zelena haljina. Znači, idemo ovako da napišemo green dress. Znači, treba mi bukvalno zelena svečana haljina. Onako, da je kratka, zato što Miljana ima kratku zelenu haljinu. Tako da, ja, ljudi moji, nema zelene haljine. Šta ću, kako ću da obur, kako ću onda da se obučem, a kao Miljana Kulić, ako nema ono što mi treba, to je zelena haljina. Ne, znači, ne mogu da naćem zelenu haljinu, ali šta mi fali? Fali mi tijara, treba mi tijara, to ću sigurno naći. Cowgirl tijara, odlično, cowgirl, odlično, može, to je ta tijara, odlično. E tako, znači, kupio sam torbu, torba je bukvalno fenomenalna, znači, torba je fenomenalna, baš onako liči na ovu torbu koju je Miljana nosila, tako da to je super, baš sam zadovoljan. Ako nemam zelenu haljinu, morat ću da vidim neku drugu haljinu da uzmem, prosto šta da radim. Evo je torbica, znači ova torbica, bukvalno presrećan sam što sam našao ovu torbicu, baš se onako slaže sa Miljaninim outfitom, znači iskreno prelepo mi izgleda, pogledajte, znači bukvalno ista Miljana Kulić. A vidite što joj tijara lebdi na glavu, ono, bukvalno je lebdi. O, dobro, nebitno, nećemo da se bunimo. E, sada ono najteže je da nađem tu zelenu haljinu. Da li ću uspjeti da nađem ili neću, ne znam. Ljudi moji, nemam zelenu haljinu, nemam, ali imam ovaj prelepi crveni outfit. Pogledajte ovo, ljudi moji. Ovo iskreno izgleda prelepo. Samo da se, jel te, učita, pogledajte, realno pogledajte, znači mnogo mi se sviđa ovaj outfit. Mislim da ću samo da uzmem ovaj outfit, zato što nemam zelenu, bukvalno nemam zelenu haljinu. E, ali imam ovo, čekajte, vidite ovo. Tako da možda bolje ovo da uzmem, ali nekako mi je lepši onaj crveni outfit. Ali ajde da ispoštujemo Miljanin odabir. Evo, ljudi moji, Miljana Kulić u Robloxu iskreno izgleda fenomenalno. Baš što je nosila i juče kada je ulazila u Zadruzi. Tako da iskreno mislim da sam pogodio ovaj outfit. Stvarno sam ponosna na svoje umeće pravljenja Roblox outfita. Tako da ocenite Miljanu Kulić, moju Miljanu Kulić. A sada idemo u Adoptvi. Da vidimo kako će ljudi da reaguju na mene, Miljanu Kulić. Ok, ljudi, evo me u Adopt Me. Kao što vidite, ja sam i sad mi je neko upao u kuću. Gospode Bože, ne znam ko je ova. Ali uglavnom, kao što vidite, zovem se Reality Star. Teo sam da se nazovem Reality Star Miljana Kulić, ali nisam... Oh my god, star! Ćao, ja sam Miljana Kulić. Ko si ti? Ćao, Miljana! Ja sam Melina! Tako? Melina se zovem. Melinda. Melina. A, Melina, izvini, nisam skontala, nisam skontala. Miljana, kako si smešna. Da, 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 ja sam zvezda realitija Zadruga, sigurno si čula. Vi ste poznati? Ti ne znaš ko sam ja, ti ne znaš ko je Miljana Kulić? Miljana Miksi Kulić, ne znaš ko je Miljana Miksi Kulić? Znam, ja sam fan! Malo pre si rekla da ne znaš ko sam ja, kako sad možeš da kažeš da znaš ko sam ja kad si rekla da ne znaš ko sam ja? Ćaos!
Čurke! Ko čurka? Ko je čurka, bre? Sram te bio, ja čurka. Ja nisam čurka, ti si popularna. Jesam popularna, Miljana Kulić. Jako sam popularna, jeste, jako sam popularna, da. Ja sam najveći fan. Jesi ti glasao za mene da pobedim u Zadruzi? Zad je došla ova peta sezona, ako ne pobedim, iščupat ću vam sve kosti koje imate u ulobanji. Jesi! Sam, dobro, onda može. Dobro, pa pokažite mi adopt me, ja sam ovde nova, tek izašla iz zadruge. Ja sam u zadruzi, samo dali su mi telefon da igram Roblox. Okej, ajde, dobro, ajde, požurite. Okej, ajde Melinda, požuri, ajde, idemo, ide sad Melinda, ajde. Ovo je komšiluk. Šta? Ovde svi žive. Ko živi, nisam skapirala, gde živi. Ljudi! Ovde žive ljudi, dobro, ovamo, ajde idemo, znači tu žive ljudi, znači ja sam u komšiluku i tu žive ljudi, dobro, nisam skapirala šta je rekla, malo nerazumno priča, nije razgovecna kao ja sam veoma razgovecna i ne gutam slova, tako da nisam je skapirala šta je tela da kanže, ali sad sam skapirala, znači tu žive ljudi, dobro, gde sad, exit, jao, idemo na exit festival, idem da vrckam, exit, okej, ajde idemo, exit. Jel ovo exit? Exit je festival. Ima svega. Vidim, ima svega. Gde su momci? Gde je žurka? Da, nisam ništa rekla smešno, ali dobro, kako god. Želite li možda na picu? Da li ti to mene nazivaš debelom? Sam debela, ja sam samo elegantno popunjena, sram da te bude. Kako možeš da mi kažeš da sam debela? Ajde, reci mi kako smeš. Ne, vi ste najlepši. Lepši ste od mene, znam. A kako je Željko? Željko je dobro, učio je sada abecedu A, B, C, D, E, F, G. OMG! Zdravo, ja sam Miljana Kulić, zdravo. Tebe ceo svet voli! Jeste, ceo svet jeste. Kako si? U reality sam, dali mi telefon. Bacite je u vodu! Hejteru, ti ćeš mene da me baci u vodu. Ma, marš, mrš ti bre, mrš ti, otiđeš meni. Ma, boli me uvo. Ma, nemaš ti uvo da te boli klošaru, jedan. Ja sam fan, može slika, slikaj se sa Miksi, ajde. Ajde, jesi se slikala više, nemam 200 godina, imam sina. Moram da požuri malo. Hvala, ništa. Ja sad, dragi moji, moram da idem u reality. Da mi ne oduzmu honorar. Ajde, ljubi vas Miljana. Gledajte me u Zadruzi 5 i glasajte.